Posljednjeg nastavnog dana, mali maturanti osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi proslavili su svoje matursko veče. Učenici osmih razreda okupili su se u školskom dvorištu i nakon kraćeg druženja i zajedničkog fotografisanja krenuli su put hotela Vojvodina, gde je organizovana proslava male mature. Učenici kažu da će osmogodišnje školovanje pamtiti po nezaboravnom druženju. Po uspesima, ali pre svega po društvu. Kako je bilo društvo? Odlično. Družio sam se sa dobrim prijateljima, za koje se nadam da ćemo ostati takvi i u životu. Imao sam čast da imam i dobre nastavnike i želim da tako nastavim i dalje. Šta očekuješ od ove maturske večeri? Dobar provod. Šta je bilo bolje u školi, uspesi ili društvo? Pa ja nisam birao šta je bolje. I jedno i drugo mi pričinjavaju zadovoljstvo, znate. Šta ti je posebno ostalo u pamćenju? Pa pre svega uspeh na republičkom takmičenju iz istorije. Ove godine predstave koje sam organizovao sa nastavnicima iz srpskog jezika i mnogobrojne druge manifestacije koje smo u toku ovih 8 godina pravili. Nekako si sad na prekretnici, šta ćemo dalje? Znate da me interesuju društvene nauke. Znam. Znači, gimnazija, pa dalje usavršavanja. Gimnazija Branko Radičević u Staroj Pazovi? Tako je. Kaži mi, da li ćeš imati drugara iz ove generacije u gimnaziji, da li se već pripremate? Puno. Stvarno puno drugara. Želim ti lep provod. Hvala vam. Ivan Meštrović, učenik 8.3 razreda, je jedan od najboljih matematičara ove generacije škole Pinki. Uglavnom si svake godine stizao do okružnog nivoa takmičenja. Po čemu ćeš ti pamtiti ovo školovanje? Pa uglavnom ću pamtiti po svojim drugovima sa kojima sam provodio odmore, od kojih smo prepisivali, sa kojih smo se družili po ceo dan i van škole naravno. I po nastavnicima koji nikad nisu bili kritični, koji su uvek pomagali i davali ocene kad treba i tako dalje. I po brojnim takmičenjima iz matematike? Ne samo iz matematike, iz istorije, fizike, iz raznih predmeta. Koje ti je najdraže takmičenje i koji je tvoj najbolji rezultat? Najdraže mi je takmičenje iz šaha. Kad smo išli sa nastavnikom Šubićem, gde sam uzeo drugo mesto na okružnom takmičenju, ali nisam prošao, nažalost, samo prvi prolaz. A matematika, tu si bio najuspešniji? Pa, kod matematike, obično i sa nastavnicom smo se primjerali dosta, ali teški su zadaci bili, naročito sad na okružnom poslednje, gde sam imao i sam peto mesto po broju bodova, tako da... Kakvi su ti planovi za budućnost? Planiram da upišem matematičku gimnaziju ili u Beogradu ili u Novom Sadu. Dakle, prijemni te očekuje već za 10 dana? Već u subotu, 6. juna je prijemni za matematičku gimnaziju. Da li si počeo sa pripremama? Jesam, naravno. Šta očekuješ? Očekujem da ću da prolazim, s obzirom da je neophodno 50% da se uradi prijemnog i prošao. Mi ti želimo mnogo sreće. Hvala. Nataša Todorović je bila najuspešnija na takmičenjima iz istorije. Bila si na republičkom takmičenju. Kakve utiske nosiš sa ovog takmičenja? Pa, dobra organizacija. Malo sam nezadovoljna zbog uspeha, ali uspeh je i doći do republičkog takmičenja ove godine je bio. Kako si zadovoljna školovanjem u školi Boško Palkovljević Pinki? Šta je bilo najlepše? Po čemu ćeš pamtiti ovo tvoje osmogodišnje školovanje? Pa, i po društvu i po nastavnicima, sve o svemu bilo je super. Da li ti je žao što se danas rastajete? Pa u neku ruku i jeste i nije, zavisi sa koje strane to gledamo. Čega ti je žao? Pa bit će mi žao nastavnika i drugara koje verovatno neću videti posle osnovne škole. Šta ćeš upisati? Najverovatniji gimnaziju u Staroj Pazovi. Vidimo da si se lepo obukla za ovo matursko veče. Koliko dugo ti je bilo potrebno za pripremu? Pa, za haljinu je u suštini bilo najviše problema. Ovo jaknu i baletanke smo vrlo brzo našli. Šta očekuješ od ove večeri? Kakva će ona biti? Ja očekujem da će biti super i da ćemo se svi lepo zabaviti i izdružiti. Šta bi poželjala svojim drugarima i celoj svojoj generaciji na kraju školovanja? Poželjala bi im puno sreće i zdravlja i u školovanju i uspešne karijere, ako se više ne vidimo. Danas ćete proslaviti matursko veče, za vama je osmogodišnje školovanje. Po čemu ćeš ti pamtiti školovanje?
Pa ovu osnovnu školu ću najviše pamtiti po drugarima iz razreda, ali i po ostalim drugarima s kojima sam se družio na ekskurzijama, rekreativnima. A i pamtit ću ih po nastavnicima koji su bili zaista prema nama korektni i uvek ću ih se rado sećati. Da li bi izdvojio nekog nastavnika? Pa nemam, svi su mi podjednako dragi. Reci mi, šta očekuješ od maturske večeri? Očekujem ludi nezaboravan provod. Koliko si se dugo pripremao za maturu? Pa ne dugo, brzo sam našao kombinaciju koju želim da obučem i onda sam se spremio i nisam se puno spremao. Ti si se nekako najviše isticao na školskim priredbama. Godinama si bio recitator u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki, krenuo si od nižih razreda. Da li ti je to ostalo u najboljem sećanju? Iskreno jeste. Jeste i želim da time da se nastavim baviti u srednjoj školi, ali uvek ću pamtiti priredbe koje su se pravile u osnovnoj školi. Da li si već počeo sa pripremama za završni ispit? Jesam. Kako ti ide? Pa dobro je, ne mogu da se požalim. S obzirom da ćeš ti biti Vukovac, imaćeš maksimalan broj bodova u školi, što se tiče uspeha, što očekuješ na završnom ispitu? Koliko bodova? Pa očekujem da uradim barem 95% testa, jer mislim da mogu i spremat ću se pa ću vidjeti. Pred tobom je upis, šta si odabrao, koje će biti tvoje buduće zanimanje? Pa za zanimanje još tačno ne znam, zato ću upisati gimnaziju pa ću odlučiti u naredne 4 godine. Marina Nastasov je jedna od najboljih učenica u ovoj generaciji Pinki škole. Pamtimo te sa brojnih takmičenja, a nekako ono što je obeležilo tvoje 8-godišnje školovanje jeste prva nagrada na konkursu za autorski strip. To je ono što je obeležilo školovanje. A šta ćeš još pamtiti? Najviše ću pamtiti i druga takmičenja, kao što su takmičenje iz biologije, takmičenje iz matematike, takmičenje iz tehničkog, gde sam takođe išla na republičko takmičenje, kao iz biologije takođe. I pred svega toga pamtit ću i dobre nastavnike i moje drugove i svi oni koji su mene podržali u svemu tome. Ko ti je bio najveća podrška tokom školovanja? Svakako razredni starešina, roditelji i neki nastavnici. Da li se sećaš prvog dana škole? Jel možemo malo da se vratimo 8 godina unazad? Kako je to bilo kada su te roditelji 1. septembra doveli u školu? Pa bila sam mala zbunjena devojčica. Nekako sam i znala šta me čeka, mi mama učiteljica i sestra je starija od mene. Nekako sam znala otprilike šta me čeka, ali opet to je za sve mene nekako bilo novo i sećam se svoje učiteljice i svojih drugara i sve je to jako lep utisak, jako lepo sećanje. Za ovih 8 godina bilo je dosta vremena da stekneš najbolje prijatelje. Da li si stekla u školi najbolje prijatelje? Naravno, imam mnogo dobrih prijatelja, imam i najbolje drugarice koje su uvek tu uz mene i koje će me uvek podržavati u svemu. Kako se osjećaš danas kada praviš jedan veoma važan korak u životu, kada se rastaješ na neki način od osnovne škole i kada polako krećeš na neki put odrastanja? U nekom trenutku to je zaista tužno, u nekom trenutku ne treba tugovati jer stvarno to je jedan novi svet, jedna nova era, jedni novi trenuci za mene, nove uspomene, sve će se to dogoditi u skorije vreme. Što očekuješ od budućnosti? Pa, nadam se sve najbolje. A što si planirala da upišeš? Koju školu? Medicinsku školu na Zvezdari, smer laborant. Biće teško upisati se, ali s obzirom da si ti odlična učenica, ne verujem da će biti nekih problema. Sigurna sam da si već počela da se pripremaš. Kako teku pripreme? Pripreme teku odlično. Zadovoljna sam kako sam radila probni prijem, tako da nemam puno straha oko toga da li ću upisati srednju školu koju želim. Za 4 godine verovatno ćete se ponovo susreti ova vaša generacija. Verovatno. Da li se raduješ svakom novom susretu sa tvojim drugarima? Naravno. Šta bi im ti poželjala za kraj? Poželjala im svu sreću da upišu ono što žele i da imaju srećan život. Aleksandar Kiković, dobar učenik, odličan učenik i odličan sportista. Po čemu ćeš ti pamtiti tvoje 8-godišnje školovanje? Moje 8-godišnje školovanje pamtit ću naravno po drugarima, po nekim zanimljivim događajima, po našim nastavnicima, po raznim sekcijama i tako. Šta bi izdvojio kada je 8-godišnje školovanje u pitanju? Pa izdvojio bi naravno ovu maturu na kraju. I republičko takmičenje iz istorije. Da, naravno, to se zaboravlja, naravno, to bi najviše izdvojio ipak. Što se tiče sportskih takmičenja, bio si aktivan u košarkaškom timu? Da, na opštinskom smo osvojili 2. mesto, izgubili smo u finalu Urbanovac, ali nema veze, dobro je. Da li je bilo nešto teško tokom 8-godišnjeg školovanja? Pa nije, uglavnom kad se vredno radi, sve ide kako treba. Šta ti je bilo najlepše? Najlepše mi je bilo
republičko takmičenje iz istorije, definitivno. I svakako, već si pomenuo druženje sa svojim drugarima. Kaži nam, šta si odabrao kao buduće zanimanje? Da li si se već opredelio, šta ćeš upisati? Ne, upisat ću u gimnaziju da bi mogao još 4 godine da razmišljam koji fakultet da upišem i vidjet ćemo posle gimnazije. Da li ti je žao što se rastaješ sa svojim drugarima? Da, naravno, puno mi je žao. Dosta će vas ići u Staropazovačku gimnaziju, tako da ćete nastaviti sa druženjem. Hoćemo, da. Većina nas će ići u Pazovačku gimnaziju, što mi je jako drago. Šta očekuješ od gimnazije? Očekujem da budem isto ovako dobar džak, dobar sportista, vaspitan, kulturan i tako dalje. Što je najvažnije, ti to i jesi i znamo da ćeš to i biti i želimo ti mnogo sreće. Hvala puno. Još jedna generacija odlazi iz osnovne škole Boško Palkovljević, Pinki. Kako je bila ova generacija direktora? Pa svaka generacija je zaista za sebe i sve ukupno, ako možemo reći, jednom ocjenom odlična generacija. Zaista jedna odlična generacija, jer za ovih 8 godina, koliko oni su išli kroz ovu školu, bilo je raznih turbulencija, kako u društvu, tako u školi, u reformama školstva, u knjigama, udžbenicima i tako dalje. Mislim da su dovoljno sazreli, mislim da imaju dovoljno i znanja i predznanja da se upišu u srednju školu. Mislim da su se našli u svome društvu i da su sposobni da i kad promene sada neku sredinu i odu u neko novo društvo, neki novi korak, da se uspete da se snađu. Ja želim ovog puta da svoje deci prvo čestitam završetak školske godine sa onim uspehom s kojim jesu, njihovim roditeljima takođe, što su im pomagali u tome, nastavnicima i tako dalje, i želim da svako upiše u srednju školu ono što oni žele i da to završi i da im to bude od koristi. Pinki škola danas se rastaje od još jedne generacije, posebno je teško razrednim starešinama i učiteljima. Učiteljica ove generacije je Radmila Đurić. Kako pamtite ovu generaciju? Ovo je jedna izuzetna generacija, jedna u nizu mojih, meni 7. po redu. Ostaće upamćena po mnogo prvo dobre dece, divnih ljudi, divnih roditelja sa kojima je bilo milina sarađivati. Ovo je samo jedan njihov stepenik gde smo došli da ih ispratimo sve u nadi da oni što bolje urade prijemni ispit koji je pred njima, odnosno da završe osnovnu školu, da polože ove svoje testove koji slede, da upišu željene škole, pa ko će biti srećniji, niko od nas. Nekako ste ih pratili tokom osmogodišnjeg školovanja. Sigurna sam da posle 4. razreda ste otišli u zbornicu, pogledali dnevnik, videli kako kod njih napreduje. Da li ste zadovoljni uspehom koji su oni postigli na kraju školovanja? Apsolutno. Jesam. Sa zadovoljstvom. Nastavniku Šimku Popu, ovo je posljednja generacija koju izvodi. Po čemu ćete pamtiti ovu generaciju? Pa, kad ovako unazad se malo vratim, svaka generacija ima neke svoje karakteristike i svaka, ja kažem, odnese deo našeg srca. Ova mi je bila, eto, malo nemirnija generacija. Borili smo se do zadnjeg dana, a sad kad odlaze, evo, došlo mi je, evo, žao mi je, posebno što mi je zadnja generacija, znači koju izvodim. Po čemu ćete pamtiti? Po ekskurzijama, po druženjima u školama, takmičenjima? Šta je to što je obeležilo vaše druženje sa njim? Pa, uglavnom, znači, i njihova aktivnost, druženja su bila na ekskurzijama, znači, izuzetno dobra. Bili su mi na ekskurzijama dobri, začuđujuće dobri. Sama takmičenja, učešće na takmičenja, godi svakom nastavniku kad mu dete, gde je on razredni, postigne neki značajni uspeh. Tako da, eto, ponosim se sa njima i kažem, ova generacija će mi ostati, možda zato što je zadnja i u najboljem sećanju. Koliko ste do sada izveli generacija? Pa, 38 godina radim, znači to je oko nekih po 4 godine, ako računamo, 9 generacija, 9,5 evo. Svi kažu da se deca razlikuju. Da li je to zaista istina da se sa vremenom i učenici razlikuju, da vam je možda ova generacija u odnosu na vašu prvu drugačija? Pa ja mislim da nije. Mi obično ne primećujemo te razlike. To je neki kontinuitet. Svi kažu ovi su gori od onih prethodnih, ovi su gori od onih pre i tako dalje. Znači, mislim da to nije istina. Znači, nema to. Svako vreme nosi svoje breme. Znači, ovu generaciju samo treba ih shvatiti,
i onda nije problem ni raditi sa njima. Završetak osmogodišnjeg školovanja. Učenici iz osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima obeležili su proslavu male mature u Vili Obrad u naselju Banovci Dunav. Odlučili su se da to bude baš posljednjeg nastavnog dana u ovoj školskoj godini kako bi imali vremena da se još bolje spreme za završni ispit. Mi smo se na savjetu roditelja odredili reper za izbor objekta i ako se uključe parametri kao što su bezbednost, finansijski moment i udaljenost objekta od njihovih kuća, onda nije teško zaključiti da to bude upravo ovaj objekat. Veliku zahvalnost treba istaći i odati savjetu roditelja koji su kao i do sada bili veoma konstruktivni u organizaciji maturske večeri, zatim mesnoj kancelariji koja je izdvojila određena sredstva za organizaciju, zatim SUP-u i naravno deci koja su učestvovali u izboru. U pripreme za proslavu male mature, prvog značajnijeg praga u njihovim životima, mnogi maturanti su uložili mnogo i para i truda, ali jedno je sigurno, ovo veče će pamtiti za ceo život. Predstavlja jedan srećen, a i tužan dan. Srećen zato što idemo da upoznamo nove ljude, idemo u srednju školu, a tužan zato što se opraštamo od naših drugova s kojima smo bukvalno 8 godina. Završetak 8. razreda, rastajemo se svi, posljednji dan nam je zajednički, gdje ćemo sigurno svi da budemo okupljeni. Ovaj dan je poseban zato što smo se skupili da obeležimo 8 godina našeg druženja. 8 godina smo se zajedno družili i bilo nam je lepo i u redu je da to obeležimo. Osmogodišnje školovanje ću da pamtim najviše po društvu. Jako smo se zabavili, bilo je zabavno. Časovi su bili zabavni i samo učenje nije bilo toliko teško uz ovako društvo. Poslednji dan, poslednje večer koje provedem sa društvom s kojim možda više se neću videti, družiti i... Da li je više tužan ili srećan? I jedno i drugo. Veoma zabavno, svi su mi ostali u srcu i tako. Da li je ovo tužan ili srećan dan za tebe? Pa i srećan i tužan. Šta za tebe znači ovaj dan? Pa nešto posebno što želim da podelim sa svim svojim drugovima. Završetak osmogodišnjeg školovanja učenici osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi proslavili su na maturskoj večeri upriličenoj u restoranu Horoskop. U ovoj, jednoj od uspešnijih generacija novopazovačke škole, bilo je 177 učenika osmih razreda, a 14 učenika su ponosni nosioci Vukove diplome. Moram da priznam, ako u toj generaciji imate jednog Kovačević Dejana, Milanović Minu, Komocic Isidoru, Bosić Unu, Kešelj Nađu i još njih, da kažem, jedno desetak, onda zaista sve riječi hvale i zadovoljstva ne mogu se opisati i reći. Znači, generacija je prilično dobra, mi smo zadovoljni, prvo nismo imali problema vezano za disciplinu, dosta učenika ima odličan uspjeh, a naročito ovi učenici koji smo isticali, naravno sa Dejanom Kovačevićem koji je učenik generacije, je jedna dobra ekipa, odnosno jedna dobra generacija. Mi se nadamo da će oni nastaviti i dalje da budu uspješni, da će odabrati škole koje će im pružiti mogućnosti da napreduju u pojedinim zanimanjima, odnosno predmetima gdje su se ovdje posebno isticali. Šta reći, mi se nadamo da iz godine u godinu trebali bi da napredimo i da imamo sve bolje i bolje generacije, ali oni su jedna zaista jedna dobra generacija. Imamo 14 Vukovaca, što mi daje za pravo da nije u odnosu na dobru generaciju nije ni puno ni malo. Ako se uzme prosjek da je normalno, po meni barem i nekakvim statistikama, da je dva učenika po odjeljenju prosjek. Mi imamo 7 odjeljenja, 177 osmaka. Da li je u jednom odjeljenju po dva ili u jednom tri, u drugom jednu, ali mislim da je realno imati dva Vukovca po odjeljenju. Što naravno me raduje da smo zadržali jedan kriterijum i ono sve što se priča kroz medije i što nas okrivljuju da na neki način ocjene dopisujemo, da na neki način malte ne dijelimo i kapom i šakom, ja zaista mogu reći da to u ovoj školi nije tako. Svršeni osnovci kažu da će osmogodišnje školovanje pamtiti po druženju
i dobrim nastavnicima. Sjećat ću se najviše dobrih stvari i stvarno divnih ljudi koje sam sve upoznala. Po čemu ćeš pamtiti tvoje školovanje? Pa po tim lepim stvarima, po svojim drugarima, po... i pa malo, pa uglavnom po ljudima i po drugarima. Bilo je dosta aktivnosti tokom školovanja, ti si bila aktivna i na takmičenjima. Moramo da konstatujemo da si bila veoma uspešna u ovih 8 godina. Šta smatraš tvojim najvećim rezultatom i uspehom? Pa možda kada sam skoro osvojila 2. mesto iz srpskog jezika na republičkom takmičenju. Kakvi su ti dalji planovi? Pa ništa, nastavit ću da učim i da se trudim. Pa šta poslije? Šta ćeš upisati? U subotu ću polagati prijemni za matematičku gimnaziju i onda ako to ne uspem, mislila sam 9. da probam. Ovo je neobično jer je ovo jedini dan u mom životu kada slavim malu maturu. Šta očekuješ od večerašnjih provala? Pa sigurno da će mi biti lepo i lepo ćemo se zabaviti. Da li su svi drugari spremni za danas? Jesu, svi su. Da li si stekao najbolje drugove tokom 8-godišnjeg škole? Jesam i planiram isto i da nastavim druženje sa njima, iako odem u srednju školu, u različite srednje škole. Šta planiraš da upišeš? Pa gimnaziju u Staroj Pazovi. Da li ima dosta tvojih drugara iz Nove Pazove koji će sa tobom u Staru Pazovu gimnaziju? Pa da, zbog toga zato i želim zbog drugara da upišem tamo. Kako su ti očekivanja? Šta očekuješ od gimnazije? Šta misliš kako će biti tamo? Da li će biti teže ili lakše nego ovde u osnovnoj? Pa ja mislim da će biti isto kao ovde, samo moram redovno da učim da bi bio isto dobar kao u ovoj školi. Kako se osjećaš danas pred ovo značajno veče u tvom životu? Pa srećno, zadovoljno. Šta očekuješ od male mature? Večerašnjeg provoda? Pa da ćemo se i dalje da ćemo nastaviti druženje, da nećemo zaboraviti jedni druge, da i kad krenemo u srednju školu, da nećemo zaboraviti ove lepe dane koje smo proveli u osnovnoj. Koji je doživljaj obeležio tvoje školovanje? Šta je to bilo najinteresantnije tokom 8 godina? Da li možda ekskurzije, druženja? Šta je bilo interesantno? Pa druženja i ekskurzije, a najlepše je bila ekskurzija u 8. razredu kad smo išli za Đavolju Varoš, Prolom Banje i tako dalje. Pamtit ću po tome, po mnogo dobrim drugarima i po svemu što sam proživljavao sa njima. Ekskurzije, izlasci, šetnje, bežanje sa časova, svašta. Da li ti je žao što napuštaš osnovnu školu? Pa jeste. Kakvi su ti planovi za budućnost? Pa plan je budućnost da nastavim se bavim fudbalom, da uspem u tome i da priuštim sebi neki bolji život. Da završiš neku školu? Da, to naravno. Šta planiraš da upišeš? Pravno-birotehničku u Zemunu. Da li očekuješ da ćeš biti primljen u tu školu? Pa trebalo bi, da. Da li si već počeo sa pripremama za završnicu? Da, naravno. Da li se plašiš nekog testa? Koji ti je najteži, onako, po tvojom mišljenju? Pa ne plaši se ničega, ali matematika mi je najteži. Ovo 8-godišnje školovanje, po čemu ćete pamtiti? Pa pamtit ću po mnogo dobrim prijateljima, razredno i svim događajima koje su nam se desili tokom ovih godina. Šta ti je posebno obeležilo 8-godišnje školovanje? Ekskurzija u 8. razredu. Gde ste bili? Bili smo u Prolom Banji. I nosiš lepe utiske sa ove? Da, bilo nam je veoma lepo tamo. Svake godine ste odlazili na ekskurzije, sigurno da će i ta iskustva obeležiti tvoje školu. Da. Sve ekskurzije su bile mnogo lepe, ali ova nam je bila posebna svima. Šta bi ti izdvojila? Istu ekskurziju u 8. razredu. Da li je bilo teško tokom 8-godišnjeg školovanja, naporno učiti postizati rezultate? Pa jeste, bilo je teško, ali tek se sad u 8. razredu vidi. U stvari koliko je bilo drago, koliko nam je drago što smo upoznali nove ljude, stekli neka nova znanja. Kako se osjećate danas? Da li ste tužne što se na neki način rastajete od jednog dela života i što jednim velikim korakom grabite napred u budućnost? Pa ispunjeno se osjećam mnogo, zato što tek sad shvatam koliko dobre prijatelje imam. Pa. Kako je tvoje iskustvo? Danas je sve lepo. Mislim, svih 8 godina mi je bilo stvarno lepo i veoma sam zadovoljna. Koliko dugo si se pripremala za maturu? Pa 1-2 nedelje možda unazad, tako. Šta očekuješ večeras?
pa da ćemo se svi jako lepo provesti. Po čemu ćeš pamtiti osmogodišnjim školovanjem? Pa najpre po dobrom društvu, nasljednicima dobrim, nekim i lošim i tako. Većinom zbog društva dobrog. Da li ti je žao što odlaziš iz osnovne škole? Pa većinom jeste, ali radujem se što idem u srednju školu, jer ću tamo steći nova društva i prijatelje. Šta si planirao da upišeš? Pa ugostiteljsko-turističku školu na Zelenom vencu. To će biti i tvoje buduće zanimanje? Pa da, verovatno. Vidim sebe kao menadžera hotela nekog ili tako nešto. Šta očekuješ od budućnosti? Čemu se nadaš? Pa nadam se najpre dobroj plati pre svega, pa onda sve ostalo. Đak generacije osnovne škole Rasko Nemanja i Sveti Sava, Dejan Kovačević je jedan od najuspešnijih đaka u opštini Stara Pazova u posljednjih 10 godina. Ostaćeš zapamćen kao uspešan takmičar, bilo te na skoro svim takmičenjima. A po čemu ćeš ti pamtiti ovo osmogodišnje školovanje? Pa pamtit ću po 3. mjestu na republičkom takmičenju iz geografije i po mnogim diplomama na okružnim takmičenjima iz skoro svih predmeta. Takmičio si se iz skoro svih predmeta, iz prirodnih i iz društvenih nauka. Odakle ta želja i volja da se takmiči? Pa, prosto ja se jedne godine upoznao sa Staropazovčanima i sa Igorom Mirosavljevićem i prosto nas dvojica smo bili kao jedan i zajedno smo išli na takmičenja. Gde on ide, idem i ja i eto zato. Pored takmičenja, šta ćeš još pamtiti iz osmogodišnjeg školovanja? Pa, sećat ću se nastavnika bez kojih ne bi mogao mnogo toga da uradim. Sećat ću se svojih drugara iz razreda. I tako. Uskoro te očekuje prijemni za matematičku gimnaziju. Želiš da upišeš matematičku gimnaziju, pa će nekako i prijemni biti ranije. Da li si spreman? Pa evo, još uvijek se spremam. Većinu priprema sam uradio. Prijemni je ovu subotu sada. I vidjet ćemo. Želim negdje imam oko 10 zadataka od mogućih 12 i nadam se da ću proći. Mi se iskreno nadamo da ćeš se upisati u matematičku gimnaziju, a to će ti otvoriti put da se takmičiš i na međunarodnoj sceni. Pa tako je, ta gimnazija je prosto posebna u Srbiji, najbolja u Srbiji gimnazija, najbolji su uslovi za školovanje. Koji su ti planovi za budućnost, posle matematičke gimnazije? Šta je tvoja vizija? Pa, ako prvo upišem matematičku gimnaziju i uspešno je završim, želim ili da odem na prirodno-matematički fakultet ili na elektrotehnički fakultet. I da ostaneš na fakultetu? Da. Da li planiraš možda odlazak u inostranstvo? Pa ne znam, vidjet ću. Ako se poboljšaju ovde uslovi u Srbiji, možda i ostajem. Proslava male mature ostaje u sećanju učenicima i događaje koji će dugo pamtiti, pa svaka generacija želi da na svečan način obeleži kraj dugogodišnjeg druženja i učenja, a završetak osmogodišnjeg školovanja proslavili su i učenici osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima. Direktor škole Boško Milojević istakao je uspeh ove generacije u kojoj od 67 učenika 28 je odličnih. Od ovih 28 odličnih učenika imamo 16 učenika koji su nosioci Vukove diplome. To je, kad pretvorimo procente, gotovo svaki četvrti učenik. To jeste velika brojka, mnoge, kod mnogih ljudi, kad im se to, kad ovako ispričamo, izaziva malo sumnju. Međutim, mi koji poznajemo tu decu s kojima smo radili 8 godina, nemamo nikakvu dilemu da je to sasvim zaslužen uspeh, i ako kažemo da smo prošle godine imali samo 4 Vukovca, ove godine 16, mislim da to dovoljno govori o uspešnosti ove generacije. Đak generacije Jovan Rajšić, učenik 8.2 odeljenja, zahvalio se ovom prilikom nastavnicima i učiteljici, jer su oni doprinali njegovom uspehu. Šta bi izdvojio kao najlepše, šta će ti ostati u sećanju iz ovog osmogodišnjeg školovanja? Prijateljstvo najviše. Stekao sam mnogo drugara sa školom i mislim da će ta prijateljstva ostati dosta dugo. Na kojim takmičenjima si bio najuspešniji? Najuspešniji sam bio iz srpskog, bio sam u 7. razrednom republičkom takmičenju. Imao sam učešće, to jest bio sam 4. i imao sam takmičenje iz matematike, iz fizike i iz engleskog. I imao sam iz košarke. Pitali smo male maturante šta za njih znači ovo veče. Pa nešto najlepše u životu.
Šta ćeš pamtiti iz ovog školovanja? Pa sve. Nekako, to je najlepši period detinjstva, života. Dosta razmišljanja o tome šta ćemo dalje i tako, eto, mnogo uspomena i škole ću nositi. Sve će se tu skupiti u jednoj večeri. Da li je za tebe ovo tužan ili srećan dan? Pa, ne znam sad tačno. I srećan je na neki način, ali je tužno zato što se rastajemo sa svojim drugovima s kojima sam išao 8 godina u školu. Tužno je što se rastajemo, a srećno što smo eto na okupu svi zajedno. Šta bi izdvojila kao najlepše iz ovog osmogodišnjeg školovanja? Šta ćeš pamtiti? Pa zasigurno sve drugare i naše druženje, nikad svađe i tako to. Da li je bilo teško? Ponekad na nekim kontrolima ili tako nešto, ali ovako je kad s njima provodim, sve super. Za mene znači i da ostanemo u uspomenama jednim drugima. Prošla male mature znači završetak osnovnog školovanja koje će vam ostati najdraže od svih školovanja koje budemo pohađali. Šta ćeš da upišeš? Pa razmišljao sam o Pazovačkoj gimnaziji ili ekonomskoj školi, školovaću se u našoj opštini. Koliko si se dugo spremala, lepo izgledaš? Pa, otprilike mjesec dana, čak sam stikla našla jutros. Završetak osmogodišnjeg školovanja, svršeni osnovci škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi proslavili su na maturskoj večeri koja je upriličena u hotelu Vojvodina. Ova generacija, u kojoj je bilo 44 učenika, ostaće upamćena po brojnim uspesima i rezultatima na takmičenjima i konkursima. Njihov uspeh ogleda se u brojnim takmičenjima, brojnim konkursima i na mnogim izložbama u kojima su učestvovali. Inače su specifični kao dve izuzetno razlike, jedno odeljenje je izuzetno mirno, tiho, umetnički nastrojeno, drugo vrlo živahno, temperamentno i takmičarski raspoloženo. Tako da ćemo ih pamtiti kao dve suprotnosti koje su bile u istoj generaciji. Kakvi su tvoji utisci danas, po čemu ćeš pamtiti osnovnu školu? Pa po svim drugarima, verovatno. Šta ti je bilo najlepše? Pa to druženje, ništa drugo. Bilo je tu dosta takmičenja, dosta nagrada tokom osmogodišnjeg školovanja. Šta bi posebno izdvojila? Pa ništa posebno. To meni je bilo drago što sam doprinela svojim uspesima u ovoj školi. Šta dalje, Marija? Koji su ti planovi? Pa verovatno ću upisati gimnaziju u Staroj Pazovi. A onda imaš 4 godine vremena da razmisliš šta ću postati u životu. Šta očekuješ od ove večeri, od mature? Pa očekujem da će biti super. Tokom mojih 8 godina super smo se družili, imao sam mnogo drugara. Žao mi je što se raspuštam, ali isto tako sam i srećan što odlazim, što ću učiti nešto novo. Ja želim da uspijem u životu, ništa, upisat ću srednju školu, ne u Pazovi, ali uvek ću pamtiti svoje društvo. Šta planiraš da upišem? Pa planiram da upišem arhitektonsku srednju školu u Novom Sadu. Da li ti je žao što nećeš biti više sa svojim drugarima? Pa žao mi je što se neću vidjeti s njima svaki dan u školi. A naravno ću ostati s njima, družit ću se posle škole, tako, ali razmišljam o tome da ću steći nove drugare, nije mi toliko ni bitno. Već si počeo sigurno sa pripremama za završni ispit? Pa nisam se baš mnogo pripremao, ali sad ću morati da počnem, pošto na jednu dana radimo te ispite, ali verujem da će biti lako. Koliko ti bodova treba da bi bio upisan u željenu školu? Pa minimum je 86 bodova, ali uvek ima onih koji imaju po više, pa mi treba više. Ja računam preko 95. Po čemu ćeš ti pamtiti osmogodišnje školovanje? Pa pamtit ću pre svega po mnogome što sam naučila tokom mog školovanja, da ne zaboravim mnoge prijatelje iz jednog i iz drugog razreda, tu je bilo dosta druženja, lude ekskurzije, nezaboravni provodi, to je pre svega najbitnije što se mene tiče. Pred tobom je upis u srednju školu, šta planiraš da upiš? Pa najverovatnije medicinsku školu, ali još moram dobro da razmislim. Da li si ti počela sa pripremama za završni ispit? Naravno, svi smo počeli, svi zajedno učimo u školi, tu je pripremna nastava koja se odvija za vreme ovog raspusta, da ga tako nazovemo, dolazimo redovno i pripremamo se.
A što očekuješ od večerašnje proslave, od maturske večere? Pa, pre svega očekujem da ćemo se lepo provesti, da ćemo se družiti, ipak je ovo, da ga tako nazovemo, poslednji dan našeg druženja. To je jedno posebno večer gde mi treba lepo da se provedemo. Očekujem nezaboravan provod jednostavno. Završetak školovanja, šta za tebe znači, Uroše? Pa da krenemo dalje samo sa obrazovanjem i to je to, ne vidim ništa više drugo o tome. Kako si se pripremio za današnje večer? Pa spremali smo se par nedelja za oblačenje i za program čitavo kako će se odvijati sve. Šta očekuješ od ove večeri? Pa da ćemo se zabaviti super i da ćemo pričati o tome i dalje. Već od ponedeljka te očekuju pripreme za završni ispit. Dokle si stigao sa završnim ispitom? Da li se pripremaš? Da, pripremamo se na pripremnoj nastavi svaki dan i tako. Vežbam sa nastavnicima, normalno sve. Kakvi su ti planovi za budućnost? Pa mislio sam da upišem gimnaziju u Staroj Pazovi. Zorana, šta ti očekuješ od večerašnje proslave? Pa dobar provod, nezaboravne uspomene i pa ne znam. Uzbuđena si večer? Uzbuđena, da. I previše. Kako si se pripremala za ovo večer? Pa, frizuru sam imala frizerku, dolazila na kuću, a šminku mi je majka. Da li si ti već počela sa pripremama za upis u srednju školu? Pa, da. Već uveliko se pripremam. Kakvi su ti planovi? Šta ćeš da upišeš? Pa, planovi su mi kuvarska u Inđiji ili poslastičarska u Beogradu. Šta bi više volela od ta dva? Pa više volela poslastičar da bude. Zašto si odabrala baš to zanimanje? Pa nekako me privlači i kući već polako kolače pravim i okrašavam torte, pa nekako privlači mi i volela bi to da radim, volim. Bilo je lepo, bilo je tu nekih, da kažem, uspona i padova, bilo je svakakve ocene i to, ali preživelo se. Da. Koji je bio najzanimljiviji događaj tokom osmogodišnjeg školovanja? Najzanimljiviji događaj? Pa ne znam, bilo ih je dosta da nabrojim trenutno, ne mogu sjetim na ovako. A što ćeš posebno pamtiti? Pa drugara i društvo, uglavnom. I razumno koji nas je trpeo tokom 4 godine, to svakako, ali uglavnom društvo, to imali smo, svi smo bili jako složni, jako lepo druženje bilo i... I nezaboravne su bile svakako ekskurzije, razni izleti? Svakako, sve ekskurzije su bile prelepe i zabavne i jako sve bilo lepo i... Da li ti je žao što se rastaješ večeras na neki način od svojih drugara, mada sam ja sigurno da ćete se vi i dalje družiti? Pa žao mi je, na pola mi jeste, pola mi nije, zato što ono, novo društvo, sve mi je novo, vjerojatno će biti, možda će biti i lepše, možda i neće, zavisi sad, ali svakako mi je žao što ostavljam svoje drugare s kojim sam bio 8 godina. Istekao si drugove za ceo život, sigurna sam. 100%. Kakvi su ti planovi? Pa upisat ću gimnaziju ovdje kod nas, hteo sam u Beograd idem, ali isto mi je gimnazija, isti program, sve je isto to, tako da to ću, a poslije ćemo da vidimo. Siniša Simendić, razredni jednog od 8 razreda osnovne škole Simeona Ranicki. Po čemu ćete vi pamtiti ovu generaciju? Kakvi su vam bili učenici? Po čemu ću pamtiti? Pamtit ću ih po tome što su bili živi, znali su da se organizuju, bili su mnogo samostalni, pristajali su na sve vrste dogovora, bili su malo i nemirniji, ali ja takva odeljenja volim. Sad vam stižu petaci. Pa svaka generacija, neki novi izazov, nešto drugačije, tako da je, i ovo će biti neki novi izazov. Ako ovo uporedite sa prethodnim generacijama, kakvi su bili sem što su bili nemirni? Ne, u tom smislu, svi su oni, moje sve generacije su bile žive, znači svi moji razredi, jednostavno tako se valjda formiramo. Za poređenje ne može se poraditi, apsolutno ne može. Svaki ostaje, uvuku se u kožu, prionu srcu, ostanemo mnogo bliski, tako da svaka generacija se emotivno doživljava jako uzbudljivo. Kažu stariji profesori da svaka generacija odnese deo srca. Apsolutno. Primećivao sam sebe da nekad više razmišljam o njima nego o privatnom životu. Jednostavno uđe se u porodice, uđe se u psihu, u sve i razmišlja se kako od njih napraviti nešto što bi trebalo da bude kvalitetno. Zlatko Hrici ispraća još jednu generaciju maturanata. Kakvi su bili ovi? Pa, svaka nova generacija, novo iskustvo, normalno nama neponovljivo. Čekamo novu generaciju,
uvek su oni interesantni, uvek nešto novo daju, vuku nas napred, drže nas sveže, da se ne umorimo u našem poslu, odlični u svakom slučaju. Ovo po čemu ćeš posebno pamtiti? Po jednoj lepoj saradnji sa roditeljima, prvenstveno i sa decom, po jednoj mirnoći koju su dobili od učiteljice, sa jednom lakoćom smo završili 4 godine i nadam se lepom druženju u budućnost. Završetak osmogodišnjeg školovanja učenici 8. razreda osnovne škole 23. oktobar u Golubincima proslavili su na maturskoj večeri organizovanoj u vili Atina u Staroj Pazovi. Ova generacija ima 40 malih maturanata. 15 učenika je osmogodišnje školovanje završilo sa odličnim uspehom, a 4 učenika su nosioci Vukove diplome. Ostaće upamćeni kao veoma mirna i uspešna generacija. Ovo je, što se tiče mene kao direktora osnovne škole 23. oktobar iz Golubinaca, 14. generacija koju kao direktor ispraćam. I ovako kad sumiram sve unazad, ova generacija će ostati meni po sjećanju zato što nekako u odnosu na prethodne je bilo najmanje ekcesa po pitanju njih, počev od 1. razreda pa nadalje. Obično u svakoj generaciji se pojavi neko da bude problema od 1. razreda i to traje i do 8. i obično se to ne sanira. Međutim, ovde ne mogu sad da izdvojim nikoga i ništa, nešto da je bilo ružno i problematično. Zaista bila tiha generacija i sa dosta uspeha, ali moram da naglasim da je zaista već tamo negde posle 6. razreda Mina Opačić bila već predviđena da će sigurno biti ovaj učenik generacije, mada ona nije bila sigurna, u to bila je, imala je dobre rivale u tome, uključujući Nataliju Galijaš, koja je isto imala dosta bodova i dosta uspeha na takmičenjima, ali je mnogo više bodova osvojila Mina u odnosu na nju. I to pamtim da je bilo iznenađujuće da je Mina već u 3. razredu donela sebi i školi diplomu iz matematike. Sad ne mogu tačno da znam koje je bilo 1., 2. ili 3. mesto, ali je to bilo već krenulo sa tim. I tako da i razne starešine moram da pohvalim, obe, znači i Miroslavu Vršku Lakatoš i Mariju Doljanin, koje su zaista se borile svim silama za svoje odelenja da postignu što je moguće bolji rezultat i posticale su ih na takmičenja i na borbenost, jer život je borba sve vreme i oni su to shvatili i jako su dobra generacija. Mina Opačić izabrana je za učenika generacije osnovne škole 23. oktobar u Golubincima. Mina, uz čestitke i pitanje, da li si očekivala da ćeš poneti epitet najbolje u generaciji? Pa, preno 2 meseca možda i nisam, ali kako su takmičenja odmicala, bila sam sigurnija. Ono što je sigurno je da si ti zaslužila ovaj epitet s obzirom da si tokom osmogodišnjeg školovanja učestvovala na brojnim takmičenjima, počev od istorije, matematike, srpskog jezika. Koje ti je najdraže takmičenje? Pa srpski jezik, definitivno. I to književna olimpijada, zato što sam tu ostvarila najveći uspeh, a i zbog nastavnice i prosto volim srpski jezik. Po čemu ćeš pamtiti osmogodišnje školovanje? Najviše po društvu. I po svim našim smicalicama i po svim doživljajima koje smo ovdje doživjeli, ali i po nastavnicima koji su bili fenomenalni prema nama. Da li si sad pomalo i tužna što se rastaješ sa svojom školom i drugarima? Pa svi smo pomalo tužni, ali mora se. Takav je život. Ono što te očekuje je upis u srednju školu. Koju si školu odabrala? Gimnaziju Stare Pazovi. Šta očekuješ od budućnosti? Kakvi su ti planovi? Pa do sad nikakvi, ništa posebno, ali vidjet ćemo. Pa, nešto će valjda zabrati. 4 godine imaš vremena da razmisliš. Da. Hvala puno i mi ti želimo da budeš tako uspešna i u srednjoj školi. Hvala vam. Stigo si do kraja osmogodišnjeg školovanja. Yes. Šta reći na kraju? Pa ništa, za ovih 8 godina mnogo smo toga naučili, mnogo smo iskusili. U nastavku našeg života će na to mnogo sve koristiti. O čemu ćeš pamtiti osmogodišnje školovanje? Pa po dobrom predavanju od strane naših nastavnika, po dobroj šali sa mojim drugovima, slozi ili razredu i to. Svakako ono što je obeležilo tvoje osmogodišnje školovanje jesu dobri drugovi. Da li si stekao drugove za ceo život? Jesam definitivno. Imam, evo vaše buduće sagovornike, oni su mi jedni od najboljih drugova. Šta planiraš dalje? Staropazovačku gimnaziju u Branko Radičević. Da li si počeo za pripremama za prijemni ispit? Da, svaki dan radim i srpski, matematiku i kombinovani test.
Da li ima dosta tvojih drugara koji će u Staropazovačku gimnaziju? Nešto je popularno ove godine u Staropazovačku gimnaziju? Jeste, imam jedno 4-5 drugara iz ovog odeljenja. I onda 4 godine vremena da se opredeliš za budući zanimak? Da, to moram još da vidim. Da. Šta si planirao? Pa, IT, tehničar, inženjer, tako nešto. Natalija Galija još je jedna od najuspešnijih učenica u ovoj generaciji. Bila si na republičkom takmičenju iz srpskog jezika. Kakve utiske nosiš sa ovog takmičenja? Pa da, uspela sam da se plasiram na republičko takmičenje iz srpskog. To je bilo u 7. razredu i dosta sam puta učestvovala na srpskom takmičenju srpskog jezika i stvarno postigla sam jedan veliki uspeh i to će mi služiti u daljem školovanju. Stvarno sam zadovoljna sa uspehom iz osnovne škole. Ti voliš da se takmičiš? Pa da, idem na svakako takmičenja, gde god mogu ja pokušam, pa eto. Da li planiraš da nastaviš sa takmičenjima i u srednjoj školi? Da, verovatno. Iz srpskog ću ići na takmičenje, iz književnosti i verujem da ću postići neke rezultate. Po čemu ćeš ti pamtiti osmogodišnje škole? Po druženjima, po raznoraznim, ne znam, događajima, po učenjima, ne znam, po svemu, bukvalno. Sve što smo stekli do sada. Da li možeš da izdvojiš jedan događaj koji je obeležio možda ovu školsku godinu? Ovo školsku godinu možda ekskurzija. Tu smo zajedno bili, svi smo se zajedno stvarno družili, tu smo izbližili najviše, tako da stvarno je bilo super. Svih 8 godina, pogotovo ovoj poslednji. Sada te čeka jedan važan korak u životu, upis srednje škole. Šta si odlučila da ćeš upisati? Upisat ću gimnaziju u Staroj Pazovi jer mi je to super dobro školovanje za dalje, za fakultet. Pa ću posle da odlučim šta ću dalje. Nikola Kostić je danas završio osnovnu školu zvanično. Večeras je matursko večer. Šta očekuješ od maturske večeri? Pa da bude zabavno, da bude dobra muzika, da se ne smorimo. Mislim. Društvo će sigurno biti dobro. Pa verovatno. Kako ste se družili tokom ovih 8 godina? Pa super, nije bilo nikakvih svađa, nikakvih problema, nikakvih, sve je bilo okej. Kako se osjećaš danas? Da li ti je žao što se opraštaš od svojih drugova? Pa jeste, ali opet ću poznati neke nove ljude i ono, bit će valjda bolje i tamo, dobro, to jest. Ali žao mi, mislim, baš smo dobri, ono, dobro smo se svi slagali i eto. Koliko dugo si se spremao za matursko veče? Vidimo da imaš poseban styling. Pa ja sam samo jedan dan otišao i kupio sve. Ja sam, ono, sve sam zamislio u glavi pa sam otišao i sve sam odjednom našao u jednoj prodavnici, samo sam šešir u drugoj. Iskreno ću reći, bilo je veoma oko učenja naporno, ali druženje sa drugovima je sve to olakšalo. U školi mi je bilo veoma dobro i ja sam nova bila pa veoma sam se lepo uklopila i sve. Kada si došla u školu? Četvrtom razredu. Da li je to bila velika promjena za tebe? Pa, delom. Ali učiteljica i novi drugovi pomogli su mi da se uklopim dosta u ovu školu i razred. Po čemu ćeš ti pamtiti ovu školu? Pa, ovu školu ću pamtiti prvenstveno po najboljoj drugarici, koja mi je pomogla da sve i dobre i teške trenutke prođemo zajedno i da prebrodim i sve. Šta očekuješ od budućnosti? Pa, od budućnosti očekujem veliku novinarsku karijeru, bit ću iskrena. Šta ćeš upisati posle osnovne škole? Gimnaziju. A onda? Političke nauke. Želja ti je velika da budeš novi? Da. Zašto si odabrala baš to zanimanje? Pa ne znam, želim da putujem, da obiđem dosta, da intervjuišem slavne ljude, pa i one koji su na mali slavni. Želim da pišem, da budem urednik, da volim to. Da li se sećaš tvog prvog dana u školi? Pa sećam se, ali ne baš najbolje. Šta ti je ostalo u sećanju? Pa, ostalo mi sjećati kako sam gledao moju učionicu, nisam mogao da verujem da sam u školi ušao. A danas kako ti škola izgleda? Pa, neverovatno, ne mogu da verujem da ću izaći iz nje, sad je da ću ući nešto drugo potpuno. Opet kreće prvi razred iz početka. Da li si spreman za novi početak? Pa, ne znam, sumnjam. Više bih voleo da sam ostao. Zašto bi voleo više da ostaneš u osnovnoj? Pa, prosto, navikao sam se na ovo društvo i na školu, sad mi je sve ovdje lepo, sad ne znam, prosto ne bih da počinjem iz početka. Ali tako to u životu mora da bude, uvek neki novi početak. A tvoj početak novi će biti vezan za koju školu? Pa za gimnaziju u Pazovi. Čula sam da dosta tvojih drugara odavde ide u gimnaziju, tako da društvo ti neće manjiti. Da, što se toga tiče, bit će super. Što očekuješ od gimnazije? Pa ne očekujem nešto previše, želim da se lepo uklopim i onda kasnije šta bude biti. Šta to znači? Da još uvek nisi odlučio kojim ćeš se zanimanjem baviti? Pa ne, nisam još uvek odlučio. To očekujem od gimnazije da tu odlučim šta ću, čim ću se bavim, da ću otići kasnije na fakultet ili nešto tako. Da li se pomalo plašiš završnog ispita? Da, baš dosta se plašim.
Nemaš razloga ako si učio redovno, u krajnjoj liniji ove godine više bodova nosi uspeh, pa će verovatno i biti lakše upisati željenu školu. Pa jeste tako, ali pošto sam ja Vukovac, pa onda kao treba da imam veliki broj bodova. A ja baš nisam nešto previše učio, tako da zbog toga se plašim u suštini. Svečanim koracima, uz malo osmeha, ali i malo treme, učenici osmih razreda osnovne škole Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove ušli su 10. juna predveče u pozorišnu salu gde su ih čekali nastavnici, roditelji i prijatelji, željno iščekujući njihov završni program sa kojim su se oprostili od svoje škole u koju su kročili pre 8 godina. Od 38 osmaka, 9 je nosioca Vukove diplome. Anabela Stošić, učenica 8.2 odeljenja, proglašena je za đaka generacije. Osjećaj je izvanredan zato što sam se stvarno trudila da budem veoma dobra u svim i na takmičenjima i u školi i da imam znanje, ne samo da dostignem neki, ne znam, rezultat, nego da stvarno imam znanje. Tako da mi je bitno da sam đak generacije jer videla sam da i drugi cene to što ja radim. Šta si to najviše volela da učiš? Pa najviše sam volela da učim slovački, biologiju i geografiju. I podsjeti nas na uspehe koje si postigla. U 8. razredu sam bila druga na republičkom takmičenju iz slovačkog jezika, prva na međuopštinskom, također u 7. isto sam bila treća na međuopštinskom i učestvovala na republičkom. Biologija isto u 6. razredu sam drugo mesto. Šta ostaje u sećanju nakon odlaska iz ove škole? Pa pamtit ću ovu školu po prijateljstvu koje sam stekla i po zanimljivim trenucima koje sam preživela u ovoj školi sa drugarima i ekskurzije i tako. Imaš li neki savjet za buduće osmake i buduće učenike uopšte kako postići i biti uspešan? Pa samo treba da budemo to što jesmo i tako ćemo dostići sve. Nije bilo teško ko je bio uporan i ko je učio svakodnevno, bilo mu je lako. Koliko si ti vremena učio svakodnevno i koje predmete onako najviše? Pa svakodnevno oko pola sata i nemam neki određen predmet da nešto duže učim, sve podjednako. Treba svakodnevno učiti i treba verovati u sebe. Ti si učila i verovala u sebe? Da, naravno. Reci mi koliko si vremena provodila učeći. Pa, dosta vremena. Samo sam se trudila da imam vremena i za učenje, ali i za druženje. Mislim da uopšte nije bilo teško. Samo treba ravnomerno sve podeliti i bit će sve dobro. I reci mi šta planiraš dalje da upišeš? Dalje bih htjela da upišem medicinsku školu u Novom Sadu, opšti smer, posle bih želela da budem hirurg i nadam se da ću uspeti. Ja ti želim da uspeš u tome i reci mi još za kraj kada odlaziš, po čemu ćeš pamtiti ovu školu, nastavnike, prijatelje? Školu ću pamtiti najviše po društvu i drugarima i zato što više nikad nećemo biti jedna celina, ali mislim da oni koji se druže, oni koji se stvarno druže i prave prijateljstva da će ostati zauvek. Treba se od početka truditi jer ako se trudite od početka bit će vam lakše kasnije. Ja sam se trudila od početka da postignem sve to što sam postigla jer da sam krenula kasnije sigurno ovo sve ne bi uspela. Treba vredno raditi i sedeti pred knjige iako druga deca, ako da kažem, uživaju. Treba se truditi jer isplati se. Šta si najviše učila, šta si najviše volela od predmeta? Najviše sam volela matematiku i geografiju i nije mi trebalo dosta da naučim jer sam, ne znam, volela sam od početka. Trebalo je mnogo da se uči, da se trudi da bi se dostigao ovakav uspeh. Šta to znači mnogo, svaki dan, koliko, kako? Pa zavisi kako su nam i profesori zadajali, ali uglavnom svaki dan. Šta si to najviše učio, šta si najviše morao da učiš, a šta si najviše voleo? Najviše sam voleo da učim istoriju, a najviše sam i učio istoriju. Šta planiraš dalje da upišeš? Pa vojnu gimnaziju u Beogradu ili u Bačkom Petrovcu gimnaziju. I za kraj pitanje, po čemu ćeš pamtiti ovu školu? Pa po prijateljima sa kojim sam proveo ovo školovanje. 8 godina je jako puno, svaka generacija je specifična. Svaka i liči i razlikuje se jedna od druge. Ova generacija, recimo, da je bila jako dobra. Hvala našim nastavnicima,
hvala njihovim roditeljima, hvala na toj zajedničkoj jednoj saradnji koju smo imali i sa roditeljima i na trudu i radu mojih kolega koji su i od ove generacije 2000 uspeli da spreme mlade ljude za dalji život. Nekome teško, nekome lako. Osmogodišnje školovanje za ove devojčice i dečake završeno. Neki će nastaviti da se druže, a nekima će se putevi razdvojiti. Ali jedno je sigurno, a to potkrepljuje i stara narodna izreka. Od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba.